Pa prvo smo bili šokirani, iznenađeni, pa smo se onda smo se uplašili, a sad smo jako besni, ali svi smo jako besni. I takav bes je u nama da mislim da mali jedan incident bi ovde izazvao takvu katastrofu da bi o tome, ja mislim, pisali svetski mediji. Sve mi znači, ja sam 6. generacija moje familije koja ovdje živi, znači moje deca su 7. generacija, tako da mi familijarno nismo naučili da se seljakamo i da tražimo nova mjesta za život, tako da to je nešto jače, to je neka tradicija. U 2018. godine za nas je postala interesantna tema Rio Tinta i mi smo preko svetske mreže organizacije Friends of the Earth počeli da prikupljamo informacije šta je ta kompanija radila u svetu i to nam je bio crveni alarm da počnemo ozbiljno da se bavimo ovim projektom. Znači, prilično je veliki problem. Oni su ovde 15 godina istraživali. Govorili su nam da će rudnik biti 60 hektara, da će biti kao apoteka u Švajcarskoj, da mi nećemo uopšte znati da je to rudnik. Sve do pre 1,5 dana, dok mi nismo u stvari saznali kolike su razmere i to zahvaljujući mapi koju smo videli kod njihovog šefa gore, tog Grega, Australijanca, tad smo u stvari videli koliko je prostor. Trenutno se nalazimo u selu Gornje Nedeljice u zoni planiranih rudarskih aktivnosti. Praktično rudnik i sve rudarske aktivnosti počinju od ovog puta. Možete da snimite ove kuće bez krovova koje su namerno ovako urađene, da se izvrši psihološki pritisak na stanovnike. Ovo ovako radi, stavlja ove table, skida krovove, psihološki uništava stanovnike. Videli ste obezbeđenje, njihovo privatno obezbeđenje koje patrolira selo. I mi tako živimo već 1 dana. Pa postoje dve vrste, kako mi ocenjujemo, koruptivnih rizika u ovom projektu. Prvi visoki nivo, najviši nivo korupcije se u stvari odvija na tom državnom zakonodavnom nivou. On se ogleda u tome da je država, vlada, odnosno parlament, usvojila zakon o rudarstvu sa jednim snažnim mehanizmom za kompaniju, a to je eksproprijacija zemljišta. I taj zakon je
usvojen prvo 2011. godine gde se eksproprijacija uvodi na mala vrata, a potom 2015. faktički ova vlada ga je ozvaničila i on eksplicitno stoji u zakonu. A problem je u tome dakle, što se uvodi eksproprijacija na projekat rudarenja litijuma, što znači da se ovim meštanima oduzima zemlja ukoliko oni ne žele da je prodaju i to smatramo da je ozbiljan mehanizam koji je dat u ruke kompaniji. I došli smo kako da ih nazvam, do podataka da je čak Rio Tinto ogromne pare plaćao Rudarsko-geološkom fakultetu, građevinskom i mašinskom fakultetu, ali prevashodno rudarskom. Pazite, Rio Tinto radi studije, ali mi nikoga od tih stručnjaka nismo ovde videli na terenu. Jedini koga smo videli je biološki fakultet koji je došao, napravio lošu studiju i procenu za Rio Tinto i rekao da je ovo trajno uništenje biljaka i 135 zaštićenih biljaka i životinjskih vrsta i trajno zagađenje kompletnog prostora. Kada smo posle od Rio Tinta tražili elaborat o rezervama, koji su oni usvojili, koji je ministarstvo usvojilo, Rio Tinto ga izradio, ministarstvo usvojilo početkom 2020. godine, dobili smo redukovan elaborat gde su sva imena i prezimena autora, odnosno profesora sa tih fakulteta zatamnjena. A zašto je to signal za korupciju? Zbog toga što se mnogi ti profesori sa tih fakulteta nalaze na listi ministarstva i bit će članovi komisije koji će odobravati studiju procene uticaja na životnu sredinu Rio Tinta. Problem je što će da nam uzme zemlju i što će da postavi fabriku i deponiju na par stotina metara od nas. Tako da ostajemo bez zemlje, a za uzvrat dobit ćemo trovanje, znači prašinu, buku, isparavanja, znači tako da neće moći da se živi od njih. Pa naša crkva je 300 godina stara, znači duplo starija je od Rio Tinta, od kompanije. Ona ima u sebe groblje u kome su sahranjene generacije naših porodica. Jer mi ovde živimo porodično sa svojom decom. Ovde imate negde oko 100 i nešto dece u ovih nekih 50 metara od ovog prostora do 100. I škola je odavde na kilometar vazdušnom linijom i mi prosto ne znamo kako to ni mogu da stave ovde rudnika. Pa utiče direktno, jer ja se bavim poljoprivredom, obrađujem oko 40 hektara zemlje. Već je ta površina umanjena, ima vlasnika koji su prodali zemlju koju sam ja obrađivao, tako da čim nemam zemlje za rad, nema ni krava, nema ni mleka, znači nema ni egzistencije. Pa negde sad vidimo da rudnik ima, odnosno njihova istraživanja verovatno imaju neki uticaj na okolinu i zbog toga smo mi tražili da ovde izađu naše institucije i da utvrde šta se u stvari dešava sa tim prostorima istraživanja na kojima ništa ne raste, da nam objasne zašto su neki bunari presušili, čak i neki izvori vode su presušili. A velika opasnost što smo mi tvrdili od početka, jer smo znali, jer nam je to jedan službenik Rio Tinta rekao na tom jednom sastanku, da oni neće faktički deponiju 14 km odavde prema Krupnju u tim planinama, nego da hoće deponiju i da rade na tome da deponiju postave odmah dole tiku pored reke. I njima to država dozvoljava, a oni samo gledaju ekonomski interes jer im je isplatljivije da prave deponiju ovde nego da je voze tamo. A ta deponija koja bi bila pored reke, koja svake godine izlijeva, bi konstantno pretila čitavoj zapadnoj Srbiji, čak i Beogradu i šire, jer ukoliko, a ustanovljeno je na Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, ovde će biti znači deponija 90 miliona tona jalovine
To je izračuna je jedan akademik da će biti 7000 tona arsena. Da bi narod razumeo, dakle, ona će biti u ovoj dolini dužine 150 fudbalskih igrališta i 60 metara visine. I naši naučnici su nam rekli da za 10 godina oni mogu da garantuju 100 km će biti zagađenje. Pa mi verujemo da možemo da ih zaustavimo. Mislim, mi nemamo izbor. Mi prosto smo to odlučili jer mi smo svesni svega ovoga i mi nećemo odstupiti. Mi smo spremni sopstveni život da žrtvujemo. A ako u 21. veku u Evropi, u jednoj civilizovanoj zemlji u kojoj mi smatramo da živimo, treba neko da ugrožava nečiji život i nečiju bezbednost i uopšte pravo na život i pravo na rad koje je nama zagarantovano našim ustavom, pa verovatno i evropskim konvencijama, onda eto, neka i Evropa razmisli i uopšte svet šta je to što može Rio Tinto, a što jedan narod ne može. I ja sam otac dvoje dece, čak sam postao i deda i želim da i moja deca i moji unuci žive ovde u jednoj čistoj i da mi svi u stvari živimo u čistoj životnoj sredini i siguran sam da su glavni resursi u 21. veku čista voda i zdrava hrana, a mi oba ta resursa gubimo ovde zarad nekog sitnog profita. Pa borimo se, protestujemo. Nećemo prodati svoju zemlju, tako da to su stvari koje mi radimo. Znači, pisali smo vladi, ministrima, predsjedniku, premijeru. Niko nam se nije obratio da nam pruži pomoć. Znači, sami smo prepušteni sebi, borimo se kako znamo i umemo.